U Beogradu će se od 11. do 13. maja u prostorijama Mixer House-a održati Belgrade Youth Fair, prvi beogradski sajam za mlade, koji će okupiti najveće kompanije u zemlji i regionu, ali i institucije od značaja za kvalitet života mladih u Srbiji. A u skladu s ovom temom, devojke iz organizacije Ekof Media Group, koji upravo i organizuju ovaj projekat, sa mnom su u studiju. Hristina Perić i Sara Jovanović, dobroveče, dobrodošle. Dobroveče. Kao što sam rekla, vi ste iz organizacije Ekof Media Group, koja je nova, mogu reći, mlada relativna organizacija sa ekonomskog fakulteta. Pa hajde, Saro, da je predstaviš za sam početak, čime se vi to bavite? Tako je, Ekof Media Group je nova organizacija na ekonomskom fakultetu i pretežno je čine članovi ekonomskog fakulteta, ali imamo i članove i sa drugih fakulteta. Postoje medijski deo organizacije i on se bavi, da kažem, ima svoj magazin i radio, a takođe imamo i marketing i corporate relations team koji se bavi organizacijom raznoraznih događaja. I vi ste upravo iz tog tima, je li tako? Da, da, da. I sad ste tu da nam najavite događaje koje sam najavila na samom početku. Yes. Ajde za sam početak da čujemo kako je nastao projekat. Pa prvenstveno projekat je nastao, znači želimo da pomognemo mladima, znači da se informišu o tome šta zapravo kompanije traže od njih. Mm-hmm. I zapravo na tu smo ideju došli, znači da mladima pružimo šansu da povećaju svoju informisanost i svest o tome šta kompanije rade i šta traže od njih. I baš zbog toga u Beogradu od 11. do 13. maja u prostorima Mixer House-a će se održati Belgrade Youth Fair, sajam za mlade. I tu će biti prisutne kompanije kako iz zemlje, tako i iz regiona, mm-hmm. i bit će prisutne institucije koje su tu, znači, da podignu kvalitet života zapravo mladih. I to je upravo i cilj celog ovog događaja. Cilj manifestacije jeste prvenstveno, znači, da se mladima pruže neke besplatne radionice, besplatna predavanja, edukacije, obuke na kojima će oni moći više da se informišu iz različitih sfera, znači iz biznisa, iz turizma, informacijalnih mm-hmm. tehnologije i slično, i baš iz tih oblasti će i biti prisutne kompanije. Da, ja sam na početku rekla, najavi prvi beogradski sajam, ali to je prvi sajam koji vi organizujete. Da, prvi put ove godine se organizuje. A po čemu se, recimo, razliku od ostalih, ajde sad malo da vas ovo i kao bacim na test, u odnosu na neke druge sajmove za mlade? Interesantno je da će na našem sajmu moći da prisustvuju i srednjoškolci i oni će moći da se upoznaju, da kažem, sa radom i organizacionom strukturom naših izlagača na sajmu i da jednostavno kroz neku interakciju sa njima saznaju koji su obrazovni profili najtraženiji u kompanijama koje njih interesuju i saznaće takođe koje su kompetencije i obrazovni profili potrebni da bi kompanija nekog zaposlila. Kako bi kasnije verovatno upisali neke studije koje su u skladu sa tim. Da znaju šta je potrebno da studiraju da bi radili na nekoj određenoj poziciji. Koja im se bude svidela na sajmu. A šta je ono što, koje su pogodnosti koje se nude studentima na tom sajmu? To je jako zanimljivo. Jer generalno problem je kako jedan student da stupi u direktni kontakt sa nekom kompanijom. To je generalno cilj studenta, ali mogućnosti su jako male. I mi smo baš zbog toga želeli da pružimo šansu studentima, znači da stupe u direktni kontakt, na primjer, ne znam, sa PR menadžerom, sa HR menadžerom, znači da pitaju šta ih interesuje, šta se zapravo traži od njih. I zato će, znači, biti bukvalno mogućnost da oni dođu na sajam, znači svi studenti, da predaju svoj CV, da kako bi kompanije, znači, nakon toga mogli da ih pozovu i da im ponude, na primjer, neku praksu, volontiranje ili zaposlenje. Oni će takođe i prezentovati, znači, te prakse i zaposlenje na sajmu, znači šta nude. Oni, znači, prezentuju ono što nude, a studentima, koliko se svidi, mogu da priđu, da pitaju, bukvalno da i sebe predstave, da, tako? Da. Ići će i sajt na koji mogu da se prijave, vaš sajt, ali možeš da ga i pomeneš? Jeste, možete poslati svoj CV na cv@youthfair.rs ili takođe bilo koje informacije koje vas interesuje, znači na info@youthfair.rs. To je, znači, generalno o samom projektu, šta god ih drugo zanima. Tu mogu, znači, bilo koja informacija, takođe mogu da nas prate na svim mrežama, znači na Instagramu, na Twitteru, na Facebooku, ima event Belgrade Youth Fair, tu mogu da se pridruže. I tu ste aktivni. Da, tu smo takođe aktivni. Dobro, a na koji način kompanije koje učestvuju mogu da pomognu studentima? Znači, rekla si, mogu da im ostave CV, mogu da im daju neke informacije, da li se možda ciljate na neka eventualna i zaposlenja i prakse koje mogu da im ponude? Da, naravno, to jeste zapravo i cilj, jer oni tu bukvalno, to je šansa i za kompanije, jer, kao što smo i napomenuli, ovo jeste, da kažem, malo neobičan događaj, jer će biti i studenti i srednjoškolci i bukvalno iz svih profila, znači ne samo, na primjer, ne znam, sa ekonomskog fakulteta kao što smo mi, nego i sa ETF-a, sa političkih nauka i sa svih fakulteta i bukvalno će imati pristup jednoj velikoj bazi. Dakle, koje sfere su onda tu zastupljene u suštini? Koje kompanije, iz kojih sfera najviše? Kompanije, znači, sfera
sfera ekonomije, kao što sam rekla, biznis, što tiče turizma, informacionih tehnologija, političkih nauka. Šire polje. Će biti targetirani svi fakulteti u Beogradu i srednje škole. E pa onda ste po tome, eto da kažem, specifično, osim po ovome što je ovaj... Biće baš također i direktna promocija i slično, tako da očekujemo veliku posvećenost. I kako je koncipiran sam događaj ovako po danima? Pa sva tri dana događaj će trajati od 11 do 19 časova i tokom tog perioda biće, da kažem, moći da se posete štandovi tih kompanija, kao i razne edukativne radionice i predavanja, a posle 19 časova posetioci očekuje kulturno-zabavni program, u okviru koga će biti svirke, nagradni kvizovi ili izložbe, i to je interesantno. Također želela bih da napomenem da će naš događaj imati i humanitarni karakter i tokom sva tri dana trajanja sajma moći će da se na posebnom štandu ostavi materijalna pomoć ili odeća i knjige za decu bez roditeljskog staranja. Koje ćete kasnije biti prosleđene? Decu u Beogradu bez roditeljskog staranja, je li tako? Da. E pa to je lepo od vas što ste i njih setili. Eto, da. Dakle, 11. do 13. maja u prostorijama Mixer House, evo da ponovimo. Pozovite slobodno, evo imate priliku, pozovite još jednom sve koji su zainteresovani. Eto, imamo priliku, želimo da vas pozovemo. Znači, budite pametni, iskoristite svoju šansu da dođete, da se informišete i ovo je bukvalno investicija za vašu budućnost. Kao kako smo rekli malo pre, parola vaša. Tvoja šansa. Tvoja šansa, da. Iskoristite svoju šansu kad vam već nude organizacija koja je čak od mene već bila gost pre par meseci, ali tako? Ali već vidim da dobro napredujete, tako da vam želim da još više rastete, imate još ovakvih projekata. Hvala. Devojke, hvala na gostovanju, puno sreće. Hvala vama.